neko drugi šara Pa tablane. ja mislim da neću to sada. nema više u sad današnje već. vreme Kreni svuda su dlanove. se ljudi istetovirali. Ne postoji. Ja sam čula, na primjer, i na jeziku da se ljudi tetoviraju. Da, naravno. Da, dobro, to su te To sam neke videla. krajnosti. Wow. To je sad ekstremno. Da, to su... Samo bude jezik plav onda. Pa ja sam sigurna da to ne može da uspe. Šta mislite o tetovažama na duši? Te se ne prave namerno. Pa Te se ne prave namerno. Misliš da se one samo dešavaju? Pa da. Da A šta misliš da su produkt naših grešaka, produkt svega pomalo, da, zavisi sad. Da Ako gledamo... koncentrisani bili dovoljno, pa su ostajali ožiljci ili ti te, lepše rečeno, tetovaže na duši. Imaš li neku, Željko? Pa ima, mislim, život nije samo cveće. Pa dobro, kažeš imam ili nemam, neka mušica nas Pa ima, maltretira neka je, ovde. šta je, i njoj nije lako, iz mušici isto. I ona pobegla malo ovde. I ona će dobiti tetovažu na duši njenu. Po Pa glavi. ima, bilo je tako tih nekih tragova, mislim, manje više, ajde, mi živimo neke živote, ponaši što mi tako sa javne scene, malo su turbulentniji nego možda kod normalnih ljudi. I onda tu ima raznih lomova.